Gledat ćete u mi u DM i postavimo. Ovo prvo ozbiljno odgovaranje koje ste imali u životu. Ikad osam! Ovo je zapravo proces koji je trajao par mjeseci. U maju smo smislili koncept, u junu smo snimili pesmu i u oktobru i novembru smo snimali spot. Pored muzičkog benda smo formirali i filmski bend iza kamere. Ivanovi pomoglo oko režiranja, Mija oko organizacije, Bane naš majstor svetla koji je inače radio svetla na našim raznim muzičkim spotovima i Boris naš snimatelj i color korektor. Imali smo tri lokacije snimanja spota. Naravno da smo se onda obratili osnovnoj školi Vase Stajić. Tamo smo snimili, ako ne i 30 svojih videa. Znači, veliko hvala i školi i učiteljici Saški Stojković. Uvek nam izlaze u susret i veliko, veliko hvala. Zvonilo je za početak časa, u kabinetu već je nastavnica vaša. Novo snimanje nismo mogli tek tako da odemo bez neke pripreme. I tu dolazi crtanje storyboarda. Na svu sreću, Anja, Bebziz, zna odlično da crta i stvarno je sjajno predstavila svaki kadar kako bi trebao da izgleda. Storyboard je tu da nam eto pokaže na setu koje kadrove treba da usnimimo kako bi nam bilo lakše da se iskoordiniramo, da ne ide sve samo iz glave, pošto nismo na snimanju samo mi, već i deca sa Akademije zabave i umetnosti ONM. Za početak časa, u kabinetu već je nastavnica vaša. Ja ću ovde biti vaša nastavnica, da kažem. Ja ću vam pokazivati prstom kao, e, kreni sad, ustani, gledat ćete u Miju gde mi postavimo. I gledat u nju kao da je Bog i Batman, kao da je ovo prvo ozbiljno odgovaranje koje ste imali u životu. Samo mi dajte jedan. Zato dobro došli u pesmu što veš to će naučiti da ne morate nas zagubati, znamo da ne želite nas učiti više. Nismo samo tamo neki veliki kliše, nismo samo nevoljena lekcija. Ćelija, ne smo ćelija. Kako si? Odlično. Prvi put igram nastavnici, jako sam srećna. Možeš ti da vam kažeš šta je ćelija? Da, naravno. Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcija svakog živog bića i sve što postoji je sačinjeno iz ćelije. I čega još? Živih bića i čega još? Ima i mi to... Bakterija. Užas. Hej, čao! Možeš ti da nam kažeš šta je ćelija? Ćelija je najosnovnija jedinica građe i funkcija svih živih bića i bakterija. Možeš ti da nam kažeš šta je ćelija? Pa tamo gde imaju one rešetke i... Kad... Zatvoru, ne? Jo, kako je dobro! Sad snimaj! Dajmo, idemo! Kamera ide! Muzika! Zvonilo je za početak časa, u kabinetu već je nastavnica vaša. Sve je za vas? Iza sebe! Ispred sebe! Trči! Odlično! Stop! Luka, to je to, zvanično si završio snimanje. Druga lokacija nam je bila Selfie fabrika, koju je naš snimatelj Boris pronašao na Instagramu i igrom slučaja Selfie fabrika se nalazi u Novom Sadu pod našim nosom. I stvarno nismo mogli da tražimo bolju lokaciju gde smo mogli svoj set da napravimo, set za biljnu ćeliju. U citoplazmi ćelije plivam, ali biljne neću da se skrivam. Kao svako dobro snimanje, mi smo došli spremljeni. Bez njega nema fotosinteze. A to bi stvarno bilo bez veze. Šta je ćelija, Petra? Ćelija je osnovna jedinica građe i funkcije svakog živog bića. Bra. Hvala. Ćao! Ćao! I love fashion TV! Hello MTV, welcome to our crib. Dve kile ima. Poziraj singeru za kameru. My grandpa's deck has no pathetic cards, Kaiba. But it does contain... The unstoppable Singer! Ah, impossible! Singeru, znaš ti šta je ćelija?
Da, ćelija je osnovna jedinica građe funkcije svih živih bića. Bravo! Mene obavijaju ženske membrane, daje se na znanje sa ove strane. No. Mi smo ovalne kockaste, loptaste, pločaste, svakrbe, nikad osadne. Dobre, daj ga! Bravo. Možete da vam kažete možda šta je ćelija, ako znate? To je samo prostorija. Ovdje smo snimili sve scene za binu ćeliju. Videli ste, to su različiti setovi. Ovdje u Fabrici Selfie imate razne gotove setove za snimanje i fotkanje. Koja ti je omiljena scena koju imate trenutno? Ova ovdje u kojoj se nalazimo. Ova? A zato stalo ovdje se snimamo? Upravo zato, da. Zapratite dole, imate Selfie Fabriku, Instagram, sajt, sve i hvala vam puno na prostoru. Hvala vam, jako mi drago što ste ovakvu kustvar snimili baš ovdje. Fun fact, u Selfie Fabrici dan nakon našeg snimanja je i Hurricane tu snimio svoju pesmu i kad smo mi izbacili ćeliju, dan nakon nas je izašla i ta pesma. Nismo se dogovorili, samo se tako desilo, tako da, fun fact. Hajde, plavi moj safiru, hajde. Dance. Marek, nastavi da igraš! I treća lokacija za snimanje je bila pozorišna sala u Laza Kostić gimnaziji. Ne mogu vam opisati koliko je teško zapravo pronaći pozorišnu salu u kojoj možeš da snimaš duže od sat vremena. Tako da veliko hvala Sonji Mladenov-Leštar što nam je pomogla oko ove sale. Sonja, ti si boginja, kraljica. Inače, ako niste gledali predstavu Drž ne daj, ne znate šta propuštate. Sonja i Maja, koje su boginje, kraljice, rade tu predstavu već 10 godina, koja uzastopno igra baš u Laza Kostić gimnaziji. Tako da imate link dole u opisu ako ćete pogledati jednu smešnu, urnebesnu predstavu Drž ne daj. Još jednom, veliko im hvala i na ovoj pomoći, kao i na velikoj pomoći u prethodnih par godina. Vlasto! Dobro, došli, mi smo što je Vlasto! Ima Denka, pa znaš što svirati treba. Ovo je bilo odlično! Dobrodošli, mi smo Ćelija Band, gde vedro jedro vodi sve. Ono je glavni vokal, frontman benda. Ima Denka, pa znaš što svirati treba. Endoplazmatični retikulum je kraj klavira, Golgi hvata vezikulu, saksofonom svira, dalje baš tu pesmu snažnu, šalje bas kroz citoplazmu, ritam strana, membrana, čuva bazu na izlazu i... Da, ne znam li znate, ali imamo naš sajt jasrštenshop.com, gde možete pronaći naše jasršte majice, kao što je Nemoj biti taj L1K i Radim na sebi. Tu je naravno i potpisana knjiga Nemoj biti taj L1K, naši stikeri i notes od sutra počinjem da učim. Imate dole link u opisu jasrštenshop.com. jasrštenshop.com. E, znate kako možemo rešiti stvar sa dimom? Zavučimo ovu zavesu. Pa ja se to izražavaš, ajde. Odete ono malo, kada te sinu. Ajmo, pokušamo jednom sad. Sada došli smo do kraja časa, nadamo se da smo vas naučili. To, Luka! Sada došli smo do kraja časa, nadamo se da smo vas naučili svašta. Možda nismo kao svaka lekcija lakša, ali barem važno mi je da shvatate sada. Nismo tako strašni, nismo toliko loši, zapravo smo važni. Hvala što ste došli u pesmu gde vešto ste naučili da... Ne morate nas nabubati, znamo da ne želite nas učiti više. Nismo samo tamo neki veliki kliše, nismo samo nevoljena lekcija. Ćelija, najljepša ćelija. Ćelija, najljepša ćelija. Kupljeno! I eto, ovako je izgledalo snimanje našeg muzičkog spota Ćelija. Nadam se da vam je nešto bilo ovako sam malo jasnije, da ste nešto izvukli iz pesme.
Zapravo, hoćemo još ovako da obrađujemo neke školske lekcije, tako da pišite dole u komentarima koju biste školsku lekciju ovako da obradimo i kroz koji muzički žanr, pošto eto, ima dosta toga da se uči i dosta toga da se sluša. Ništa, vidimo se sledeći put, pritisnete tu da pogledate prethodni video. Borise, moram nešto da ti kažem. Možda ovo nisi očekivao, ali... Sve u redu, volim ja tebe.